odnosno samo sam s te talentom uspeli. I vrednim svojim poslom uspeo da sebe postavim, e sad je ključna rečenica, da sebe postavim na mesto u svom esnafu, u muzičkom svetu, da me moje kolege cene, poštuju i da mi daju stepen moga znanja da vrednuju mojim statusom u muzičkom svetu. To kad muzičar i pevač dobije, onda počinje da uživa u umetnosti, odnosno u muzici kojom se bavi. Pevači, svirači, a njih je, ja bih mogao reći, 99% pevača, a jedno 80% muzičara, dajem plezir muzičarima, je jadno, bedno, nezadovoljno. Ima novac, ima kuće, ima automobile, ima sve, ali nema status kad uzme mikrofon. Šta sad to znači? To znači da onaj orkestar koji stoji iza njega, koji radi za 10 puta manji honorar, ga ne ceni kao pevača. A on se jadan uvija ko balerina pred penziju. I ne može da... I onda je stalno nezadovoljan. I stalno kaže, ja sam popularan. Popularnost i znanje, to su dve različite stvari. Popularnost i status u svetu kojim se baviš, esnafa, umetnosti, zanata, bilo čega, su dve različite stvari koje ljude bacaju onda kao loptu da ih šutiraju oni koji ne znaju da šutiraju.